Moj grad je tada bio poplavljen, sve je bilo uništeno. Tada su svi mislili da nada uopšte ne postoji. Moje ime je Sara Lukić, ja idem u osnovnu školu i imam 11,5 godina. Ja sam pogledala i padala je kiša i sve je bilo pod vodom. Ja tad nisam znala o čemu se dešava, tad sam bila jako uplašena. Moja zgrada je bila poplavljena do 2. sprata. Voda je samo probila čak i vrata od garaže koliko je bila jaka. Onda je helikopter sletao i prvo, kao po naredbi, trebali su da se prvo prevezu žene i deca i stari ljudi, a potom muškarci. Tada sam prvi put videla suze u tatinim očima i mamu isto je bilo mnogo tužna zato što nije mogla da se razdvoji od tate. Igrališta na kojima sam se ja igrala su bila u potpunosti poplavljena. Igralište koje se nalazilo kod moje zgrade i ono je bilo skroz uništeno. Kad sam se vratila, ljuljaške su bile razbacane na sve strane, klackalica slomljena i bila sam i tužna zbog toga. Razmišljala sam također i o drugarima, da li su oni evakuisani, da li su svi preživeli. Ispostavilo se da jesu svi i zbog toga sam bila mnogo srećna. Neke porodice nisu imale dovoljno novca, a bio im je veoma potreban za nameštaj, posebno za obnovu školske godine za decu. Međutim, UNICEF je došao i doneo je razan pribor za decu, na primjer ranac, sveske, čak su nam donosili razne paketiće, pernice, pune olovaka i to je bilo veoma lijepo. Taj ranac nosim ponekad i dan danas. Za svako dete nada.